kada je jedna stvar važnija od drugih. A će letiš, pa neće ti taj jackpot niđe pobjeći. Kada ste na mestu dobre zabave i velikih dobitaka. Iđi komšu, kako grmim, a? Bravo Grome, sjevljenu turu. Od majstora za vele majstora. Kada se vaši snovi ostvare. Čak su me grobari ispoštovali. Sandra, u rami i ovaj doktorski tiket. Eto, ne može, nemam više rama. Meridian, lepa strana života.